Prvo da čestitam ovoj našoj vernoj publici. Meni je drago da smo im bar delić radosti priredili. Normalno čestim ekipi Leskoj na odličnoj igri, skup vrhunskih profesionalaca, ali normalno čestim i mojoj ekipi koja je pokazala karakter da je pod minus 16 može da se vrati u igru. Normalno, pred nama je žestok grad i očekujem da u narednom periodu ova ekipa raste iz, što bi se reklo, iz jednog tima koji će moći da još igra ravnopravno sa svim ligašima, pa i sa budućim ili prošlim ABA ligašima. Nama je vrlo kratak period da možemo nešto da uradimo više što se tiče fizičke pripreme i ekipe, no moramo da motivišemo ekipu da zna da peva, da prebrde u situaciju koja se našla i da veruju u ovo da mogu da igraju sa svima. Prema tome, ja mislim da ćemo mi zadužiti ovoj našoj vernoj publici da svima vama još boljim igramo i statima. Sleduva MZT. Da. A šta vam govorim, to je velika ekipa i pokazala je veliki, da kažem, napredak u odnosu na prvu sezonu, da je isto igrala dobro, skup vrhunskih profesionalaca, krem makedonske košarke reprezentacije u MZT-u, fenomenalnu publiku i normalno, ali mislim da mi pred našim navijačima i ovde se nećemo predati lako i da ćemo pokušati bar opet da im prožimo delimično radosti i nadam se ovaj put, sledeći put, više nego što je bilo večeras. Ne bih rekao da je ovo baš dobar rezultat za revanš u Sofiji, ali eto, dali smo naš maksimum u ovom trenutku. Na kraju smo napravili da utakmica bude nerešena i sad idemo tamo da probamo da pobedimo i da se plasiramo na Final Four. Pokazujete da imate karakter, od minus 16, sepak, može uslovno da se nareče da ovo je pozitivan rezultat? Da, eto, da, sam stvarno žal za tim što su otišli na tih plus 16, pa smo morali da stižemo, možda bi rezultat bio i drugačiji, da je bio egal cijela utakmica, smo na kraju pokušali da se odlepimo s ovom dobrom igrom, ali dobro, šta je tu, idemo tamo da pokušamo da prođemo dalje. Kako jedan od ositelja ne igrate na Krka Kumanova, sleduva MZT, tvoje misli? Pa da, sad je krenulo ovo pakleni ritam ovih jakih utakmica sreda subota. Ništa, tu smo, spremni smo, svi smo zajedno da se skupimo i da probamo da igramo što bolje, pa šta bude biće. Ti blagodaj.